Tape one. Jesi krava? Ajde, reci bilo koju kartu. Da kažem. Ajde, dama, kocka. Pazi pred kamerama da ne pogrešiš, med. Dojka nema dame kocka. Eto. Uzet ćemo sve dame. Ja neki, vrati, poseban različnost i izabrao ove dame. Poseban? Da. Vraćala, nisi baš dobar s vremenom, tako da mora trik da bude brz. Ajde, nije važno, uglavnom vidim da su 4 karte. Da. To je najviše, važno je da su iste karte. Da. Znači, jao, brate, to mi se nekad desilo, zamjereni se ove karte. Kečevi su uzeti, ali nije bitno, evo. Ajde, onak bude kez da je. A jo, presekao sam, znači, ovdje ti je ovako. A da, Majdri. Ovdje si radi. Znači, uzmeš ovako i ono, sve se poja na vrhu. Čak biraš? Ne. Nije ni bitno, pazi, imaš, ovako, uzet ćemo dame. Check. Da. Point. Dame ćemo ostavimo tu, Point. a kečeve ćemo uzmemo ovako ovdje, jednoga po jednoga. Što će ti pokažem kako se radi? Može? Može. Keče budu u špil, ubacimo ih ovako. Različite delove. Ovako odlično. E sad, uzimamo dame. Tačno vidiš kad za mene nestaje. Uzimamo dame. Znači, kečevi unutra, dame i gore. Poslušaj. Da. Bum. Kečevi su sad gore. Što će reći da unutra mora da se. Sada dame. Dobra. A kečevi su uljeti, brate. Sad imaš jedan, da mi se sećaš. Ajde bre,